odmah da kažemo veliko hvala Different Lunchu koji su nam omogućili i dali priliku da radimo ono što volimo. Tako da hvala vam jer zaista drag je umetnost koja još uvek nije prepoznata u našoj zemlji, ali mi smo srećni što nam je ovakav prostor, fenomenalan prostor, dao priliku da pokažemo ono što volimo da radimo. Tako da još jedno veliko hvala. I mi ćemo se potruditi da opravdamo očekivanja. Da li ćete upravo vašom pesmu sa Beovizije otvoriti večerašnji nastup? Ostanite da vidite. Nećemo otvoriti, definitivno, jer je ovo veče posvećeno Lady Gagi. Inače, danas je Lady Gagi rođendan, tako da večeras proslavljamo njen rođendan, njen novi album, sve ere koje je proživela, a i rođendan naše Nine Li nakon ponoći. Tako je, slavimo 2 rođendana danas. Tako je, da. Jesi donela tortu? Pa normalno. Ješće se posle. Jeste li vi donale poklone zapravo? Pa ako nismo, pun novčanik. Ko bi rekao da se penzere isplati? To Nini treba nakon penzera. Svima. Biće bakšiša večeras. Nadamo se, vidjet Naša ćemo. hostesa će da podstakne ljude na to. A šta će hostesa da dobije? Pa vidjet ćemo. Nama je drago da publika dođe, bakšiš manje više nije... Jedino ako Teja Tahirović pusti pesmu bakšiš to može, sve ostalo je manje bitno. Ja, nekako kredita posle PZE-a možda bi valjalo malo pogurati otplatu. Pa vidjet ćemo koliko ljudi dođe, tako da mi smo se potrudili da napravimo dobar show i sve ostalo je na publici. Šta ste poželjela večeras za rođendan? Što više publike. I što manje godina. Nema veze, godine su samo broj. Kada ste nastupale, meni je mama poslala da zapravo ne zna šta je drag, a da bi voljela da dođe na vaš nastup. Da li ste možda vi dobijali slične poruke od ljudi koji možda zaista ne znaju šta je to, ali da su poželjeli da cijelu noć uživaju uz vaš performans? Pa evo, Nati, ti reci malo. Pa iskreno moram da kažem da već nekoliko puta, evo, vraćala sam se sa PZE-a taksijem, sad sam ovde dolazila taksijem i ja mnogo volim da pričam sa taksistima i ne, ozbiljno, mnogo načitani i zanimljivi ljudi i uglavnom ja ispričam gde sam, ko sam, šta sam i oni budu wow, slay, mislim da kažu slay, ali tako da. Kažu vozi Miško. Ali to je to. Bravo, dobro fora. Ali da, neverovatno koliko ljudi otvorenog uma, koje vole umetnosti, koji su spremni da otvore svoj um da bi prihvatili neki nov način izražavanja umetnika. Tako da slej, da. Da li su se vama slej ljudnici nakon Beovizije? Nakon pesme za Euroviziju jesu. Mi smo toliko ponosni na sve ovo što smo uradili je, ne znam, mislim, mi smo moralni pobednici i to je definitivno. Da. To je toliko podrške od strane publike, toliko pozitivnih komentara. Negativne ne vidimo jer nemamo mikroskop, tako da mi smo toliko ponosni na sve ono što smo uradili, cijel naš tim. Hvala vam ljudi do neka. Nismo se ni čuli sa njom, tako da nema potrebe. Ako nas ona okrene i ako se sretnemo nekad u životu, što se mi nismo zapravo ni sretni. A neko mi reče da je naša pesma, da je Maja rekla da je naša pesma bolja od Mile. Jel? Dobro, neka se javi pa možemo da porazgovaramo. Pa dobro je rekla. Znači, ništa tužba. Ne, nemamo vremena. Mi smo sad fokusirane na sve eventove koje radimo. Gaga Verse, tako je, u 5. aprila ili 5. travnja imamo nastup u Splitu, u X klubu, je li tako X klub, da, veliki show će biti za naše prijatelje. Ja ne dolazim jer nemam pasoš. Da, ali zato će biti tu za event sa Tem i Vukelom. Tako je, evo, premijerno, da. Premijerno, da. Tem Da kažemo Vukela. i tamo imamo u Zapa bazi. Da, Zapa baza. Koji datum beše? 16. 16. Pa čekaj, jel ti neko prati, jel imaš menadžera da te zove ti kaže, sutra imaš nastup? Najbolje moguće pitanje trenutno. To nije menadžer, to je boginja. Tako je. Mi je zovemo... Žena za sve. Žena za sve, Anči, Ana Antonić. Bez nje ne bismo bili ovde. Ona nam organizuje sve što treba. Ne biste ni vi bili ovde da nema nje, tako da Ana Antonić, upamtite,
fenomenalni Srce PR, Zanu. novinarka, čovek do kosme, prijatelj za sva vremena, što kaže Zorica Marković, tako da... Pre svega Gospođa- prijatelj, pa onda sve ostalo. Sve ostalo, da, Pošto nevjerovatno. ste pričali da radite klasične poslove od 9 do 5, kako je bilo taj ponedeljak nakon pesme za Euroviziju, kad ste došli? Pa ništa, dobili smo otkaze, evo sad. Kako Ja sam ko, bila na neko ima odmoru. slobodan dan, da. Ja moram da se pohvalim da sam ja u decembru krenula sa novim poslom, posle mesec dana sam dobila unapređenje, onda sam bila drugo mesto na PZ-u i kad sam se vratila sa PZ dobila sam još jedno unapređenje i to vam je ljudi jarac u horoskopu. Bravo, Molim bravo. lepo. Znamo ko čuva pare onda. Pa dobro je ne. Pa, mrtva trka između Nati i Tite. Tita je baš slaba na pare. Sviđaju se. Još uvek Sređuju se i dalje. Pa nemaju taj talenat brzine. Da, neki smo odgovorni, neki nismo. Morali su neki da rade baš to od 9 do 5, pa je malo vremena bilo da se spremi. A neko i osta preko vremena. Ko bi rekao da se Serena snimila pre... Pa krenula krenula je je danas. Ja sam krenula još popodne. Ja sam sve lepo to organizovala. Sinoć si krenula, nisi rekla ko je popodne, u stvari juče. Da li se krčka nešto u muzičkom studiju? Pa, Pa imamo... Vidjet ćemo. U stvari pratite nas pa ćete vidjeti. nekoliko ponuda, ali polako. Da odradimo mi ono što mi, gde smo najbolji, a to su drag show koje pravimo jednom, 2-3 puta mesečno, koliko stignemo, a pesma će doći samo po sebi, tako da... Čekajte, kad kažete nekoliko ponuda, kako izgledaju te ponude, kako vas kontaktiraju ti ljudi, jel su to kompozitori, tekstopisci, ko vas je zvao? Pa nas su kontaktirali neki izvođači koji su vama vrlo poznati, da li sa PZ-a ili van PZ-a, tako da... Za neke kolaboracije, duete. Neki tekstovi su nam stigli, bilo je nekoliko i kompozitora, ali najviše se javljaju, da kažem, izvođači. Ne, najviše, znači ljudi pomislite njih 10, ne, nekoliko njih, 3-4, ali zaista velika imena. Jel imate vi zapravo mesto u vašoj ekipi za neki kolab? Uvek. Uvek, apsolutno. No što, može i 10 da nas Sada treba. nije kao na PZ dozvoljeno 6, maksimalno 5, Da, tako da sad možemo- idemo. Može jedan hor. Za kraj sigurno postoje priča da se ponovo primite sledeće godine za PZ ili... Dakle, čujte, ne znam. Jel vam Vidjet ćemo. stresno možda? Da. Jer kao Maja bi sad morala u mirovnu misiju s koliko vas se posvađala, možda i zbog toga i zbog tih međuljudskih Pa- Ima godinu dana da se smiri sa svima. Nama ne bi bilo stresno da mi nismo ovo Žarku želeli i verovali u ovo. A ko nije verovao i ko nije Žarku želeo... Nije mu je to prošlo ovako. On je izašao iz kolica sa RTS-a i bilo mu je lagano, a nama je vrlo stresno. Ili da promoviše pesmu. Tako. Da, čisto a drag. mi smo došli da promovišemo drag umetnost Mi smo rizikovali neke naše privatne živote, poslove. i definitivno mislim da smo se najviše potrudili od... Dobro, bilo je dosta ljudi koji su se Da, potrudili. jeste, ali ono kao, dali smo stvarno 100%. Jeste. Ja mogu samo da pozdravim sve kolege naše sa PZ-a koji su došli danas da nas podrže, a ima ih. Tako da nećemo reći koji su, a ima Ali ih, tako hvala. da stvorili smo neko prijateljstvo. Dajte pikanterije. Pa ne znamo da li će se pojaviti. Neki jesu. Biber se već pojavio sa Kalina. sve plesačicama. Kalina, Oni su fenomenalno. došli čak pre, čini mi se, i vas novinara. Kalina. Kalina, Filari je rekao da će doći, ne znam da li je stigao. Ne znam ništa. nismo Sanja videli Vučić, još. Sara iz Hurricane, Andrija Jo. Andrija Jodo. No, oni Jo. su svi rekli da dolaze, tako da očekujem. Sigurno imate I mi vremena. vam želimo ludu noć i da se družimo što više. Hvala vam mnogo. Hvala. Nemamo tremu nakon izgubljenog poena. U finalu sve. Sve lagano. Sad nema poena. Ali želimo sreću princu. Tako je. Mene još interesuje kako nadmašiti ovu pesmu sa Beovizije. Pitajte Nemanju Antonića koji možda sprema novu. Pa ako bude spremio, onda ćemo vidjeti. A možda se javi neki producent Lady Gaga posle večeras hoće. Pa znam, ali mi dalje verujemo Nemanji. Nije dao pesmu za Euroviziju još uvek. Dok ne da, nema prekida saradnje. Hvala. Hvala vam. Hvala.